Ideja o turizmu na Staroj planini starija je od najstarije osobe u ovoj sali. A ideja o stočarstvu na Staroj planini verovatno je 10 puta starija od ideje turizma. Ako te dve stvari uspijemo da uskladimo, možemo se nadati nečemu dobrom. Kao što su moji prethodnici pomenuli, trebamo da iskoristimo ovu prirodu tačno onoliko koliko smo spremni i koliko smo mogućnosti da toj prirodi i vratimo nešto. E da bismo u tome uspeli, moram da pomenem nešto i o školi i o potencijalnom vrtiću. Ideja jeste ta da mi zaista stvorimo uslove za život i rad ljudi na Staroj planini. Ta ideja, pored prevelike želje, nije dovoljna. Nije ni samo želja dovoljna, već je neophodan predan rad kako ljudi koji će raditi na Staroj planini, tamo živjeti i nadam se biti srećni, tako i nas koji smo dužni da stvorimo uslove da ti ljudi žive. Želim da naglasim i to da sam svestan strogih zakonskih propisa koji se tiču izgradnje objekta škole ili objekta vrtića, da sam svestan još strožih propisa koji definišu uspostavljanje obrazovno-vaspitnog rada i da sam svestan da postoje regulative o broju dece kako bi se neka škola ili odeljenje izvojeno uspostavljalo. Takođe sam svestan da možda u septembru će da fali jedno ili dva deteta kako bi te regulative bile zadovoljene. Međutim, mi moramo da podržimo ovaj projekat. I sada ću se setiti jedne rečenice gradonačelnika koji mi usput kao komentar rekao jednom prilikom, a to je, ajde da gledamo na stvari, da ne nalazimo razloge zašto nešto ne treba da se desi, nego da nalazimo stvari, da nalazimo razloge zašto nešto treba da se desi. Da zaista ne gledamo na stvari kakve jesu i da se pitamo zašto, već da razmišljamo o stvarima koje ne postoje i da se pitamo zašto da ne. U tom smislu, ukoliko tražimo razloge da ne uspostavimo školu ili odeljenje, to vam je kao da posle duge i sure zime sa prozora vidite u dvorištu nekoliko cvetića, vesnika proleća i da kažete, pa dobro, ima ih 5-6, ajde se čekat ću da budu 10 pa ću da ih zalijem. Moramo da zalivamo ono što nam je od Boga dato, ako hoćemo da se nadamo da to je tako poraste. Mi u svakom slučaju danas potpisujemo ugovor o realizaciji projekta gde se definišu zadaci ugovornih obaveza ugovornih strana i ja se nadam da ćemo zaista u septembru imati jedan izgrađen lep objekat koji će odgovarati, biti priveden namerni i odgovarati za uspostavljanje vaspitanja i obrazovanja. Nadam se da će Visočka Ražana ponovo da bude centar. Upravo mi je direktor rekao da postoji od 1898. godine ta škola i da je radila do 1994. godine. Da je bilo prvo uspostavljeno muško odeljenje i da smo imali i do 500 đaka. Ja puno slušam o industrializaciji 60-ih, 70-ih godina, o migracijama ekonomskim kada su ljudi iz sela dolazili u gradove. Međutim, nije mi to dovoljna priča da prihvatim realnost kakva nažalost jeste, a to je da se sela godinama prazne i da imamo godinama, zadnjih 30 godina, proces gašenja odeljenja u školama. Pa ovom inicijativom mi hoćemo da taj proces okrenemo u našu korist i da ide u drugu stranu, da uspostavljamo odeljenja, da otvaramo vrtiće i da se zaista ljudi naseljavaju na Staru planinu. Još jedno bih želeo da se zahvalim ljudima iz fondacije, kompanije Staroplaninci i kompanija Evina Manet. Oni su zaista, mislim, mogli da se nasele bilo gde. Došli su u Pirot, došli su na Staru planinu. Naša je dužnost i ja sada garantujem da će grad Pirot uraditi sve ono što je u našoj nadležnosti, da se to i desi. A ostale zainteresovane strane ćemo vidjeti kako će reagovati. Još jednom, se zahvaljujem svima vama što ste došli, uz veliku podršku, zahvaljujem se za veliku podršku i nadam se da se u septembra vidimo u Ražani kada ćemo proslaviti uspostavljanje objekta škole.